Beograd je za vreme Titove vladavine bio pravi magnet za zvezde Evrope i Holivuda. Međutim, da li ste čuli za Miška Miloševića i njegovog najboljeg prijatelja Stevicu Markovića? Dva Srbina koji su beogradski asfalt izvezli na zapad. Nakon ova dva mladića, generacije Jugoslovena tražile su među momcima sa one strane zakona svoje heroje. Krajem 80. godina, pored bokserskog ringa, počeo je da radi na obezbeđivanju klubova, ali i veoma važnih ličnosti. Taj put ga je doveo do grada svetlosti Pariza, koji mu je i danas druga kuća. Godine, iskustvo, a i mnoge holivudske i evropske zvezde sa kojima je sarađivao, donele su mu ne samo uspomene, već i priču koja je vredna pažnje. Sa ove vremenske distance može da napravi dobru paralelu između takozvanih jugoslovenskih krugova žestokih momaka u dijaspori, nekad i sad. Da li su se nekada problemi u poslovima obezbeđenja rešavali pesnicama ili kao danas vatrenim oružjem? Poštovani gledaoci, gost emisije Crna hronika je Nebojša Neša Milošević. Gospodine Milošević, dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli u emisiju Crna hronika. Svi slušalcima Kurira, televizija Kurir. Pozdravljam se gledalce televizije Kurir. Hajde da krenemo od, uslovno rečeno, vaše karijere u Beogradu, a zatim do prvog odlaska u Pariz. Pa prvo sam boksao u Radničkom Kragujevcu, a sam tu živeo. U Kragujevcu sam živeo. Boksao sam, jedan od početnih sam kickboksa Srbije i Jugoslavije. Kako vas je boks odveo u Pariz? Prvo sam trenirao kickboks i boks istovremeno. Bio sam prvak Makedonije u boksu, pošto me boks toliko nije interesovao. Više sam volio malo kickboks, ali posle sam dugo radio i profi boks u Parizu. I onda, 1989. godine, mi se prelomilo nešto i rešio sam da odem za Pariz. U Parizu sam nastavio. Počeo sam prvo da treniram boks. Onda sam počeo da radim po tim noćnim klubovima. Ko vas je tamo dočekao, Nešo? Kako je izgledao Pariz za jednog mladog momka koji dolazi iz unutrašnjosti Federativne Republike, koja je još uvek pod komunizmom? Da li je negde Pariz za vas tada bio skroz drugačiji način života? Nešto što do tada niste videli? Kad sam stigao u Parizu, mi gledao fascinantno. Kao i sad što gledao. Po meni je jedan od najlepših gradova Evrope. Možda i sveta. Ko vas je dočekao tamo? Da li je postojao krug tih Jugoslovena? Tamo je dočekao jedan drug, kod koga sam otišao. I tako sam počeo. I onda sam otišao u klubu, počeo da boksam. I onda sam našao svoj stan. Onda je bilo turbulentno dosta. Tako sam počeo da boksam i da radim obezbeđenje. Jer pošto od boksa sam mogao da živim, ali ja lično sam voleo turbulentan život. Više sam voleo akcije, kao kad bi rekli akcije na filmove. Šta podrazumeva akcija u Parizu? Pa, ja sam radio obezbeđenje, nisam radio na vratima, nego sam radio sa strane. A to je bilo i dobro plaćeno. To su bile diskoteke gdje su bili raketirali diskoteke, onda dolazila ta mafija, no? I onda se mi nas četvorica, trojica, četvorica pojavimo i mora da im zabranim ulaz. A kako nego batinama. Ko je reketirao francuske? Pa obično je to alžirska mafija bila. U principu alžirska mafija ili cigani, francuski cigani, to je bilo to. Da li su postojale neke rizične situacije u koje ste dolazili kada se obračunavate ipak sa ljudima koji pripadaju nekoj grupi, mafijaškom krugu, koji nisu sami, a s druge strane, vi ste ipak stranac u njihovoj zemlji? Pa, postoje toga dosta, ali ja sam pokušao da se izborim, imao sam dobru ekipu tamo, Duška, Batana Bogićevića, Miju, imao sam par dobrih drugara, gde smo to
mogli da rešimo malo drugačije. Kad nas više dođe i kad smo više, to je opet malo drugačije nego otići sam. Ali više puta sam išao i sam da rešavam probleme sa tim. Nešto, šta znači imati dobru ekipu u Parizu krajem 80-ih? Čime su se ti momci bavili? Pa, primjer, Bata Bogićević je radio na fakultetu obezbeđenja, kao policajac, malte ne, isto slično. Ovaj drugi, Duško je radio kao policajac tamo, u Parizu. Mija isto tako radio obezbeđenje sa mnom. I tako, mnogo problema smo imali i to je bilo baš... Tad se malo više rešavalo pesnicama nego pištoljima, ali bilo i toga, i pištolji bilo. Par puta sam bio i ranjen tamo i pucali su mene. I jednom prilikom došli su da otmu pare čovjeku koji je držao koncerte. Jedan naš Made koji je držao tada u tom vremenu, držao jedini koncerte u Parizu. I oni su pokušali, došli, pevo je Baršava Šaulić. Tamo i oni došli su mu da mu uzdu pare. I normalno on je pozvao mene prvog, pošto sam ja bio za to zadužen. Za ekipu i ja sam došao, kaj mi izvolite. Kaže, kao da spevi pare, koje bre pare? On kaže, kao izvodit ću, pisat ću, pucat ću. Pa, rekao da vidim kako ćeš da pucaš. I stvarno me ranio u nogu dole, ja skočim na njega i on me rani u nogu dole i ovi ga povuku i pobegnu. Znaš, ja nisam se predao ni jednog momenta. Život vas je dovodio u različite situacije. I kao što sam negde na početku same emisije rekla, Pariz vam je druga kuća. U gradu svetlosti ste upoznali mnoge svetske i holivudske zvezde sa kojima ste sarađivali. Između ostalog, pokušaj reketa je bio izveden i, da tako kažemo, nad svetskom muzičkom zvezdom, DJ-em David Gettom, sa kojim ste radili. Kako ste to sprečili? On je postavio dobru ekipu, tražio dobru ekipu, četvoricu na vratima, ispred vrata da mu rade. Moj drugar, Bata Bogićević, koji je pregovarao sa njim, je tražio da budu vrata blindirana, da ima dobru ekipu, da smo dobro plaćeni. On je malo tu, jer bilo smo stvarno mnogo dobro plaćeni, on je malo tu eskivirao, znaš, i onda je morao da prihvati. Ili da bude raketiran, da preda diskoteku ili da mi radimo tamo. I radili smo jedno preko dve godine, ali smo završili sam posao. Da li ste ikada odgovarali pred francuskim zakonom za upotrebu takve vrste sile, obzirom da govorite o bokseru, tom metalnom nastavku za ljudsku pesnicu? Nikad nisam odgovarao. Kako je to moguće? Ne, tamo ni moguće. Sve je moguće. Nikad vas niko nije optužio za nanošenje pogleda? Malo sam imao veze, malo... Imali smo drugaronog Jugoslava Petrušića Pauka, imali smo ovo, imali smo... On je radio tamo kontobeštana služba. Malo sam i s njim radio nešto i... Taj drugar Jugoslav Petrušić, Pauk, kog ste pomenuli, je bio deo afere, jedne od mnogobrojnih afera koje se vezuju za pokušaj atentata na tadašnjeg predsednika Jugoslavije, Slobodana Miloševića. To su mu nameštili. Francuska služba mu nameštila zato što nije teo da proda da li beše Karadžića ili Mladića, kad su hteli da ga hapsi, on se sva plete tamo ispred i spali na fond da bi dao do znanja imao da pobegnu. Opet se vraćam na to da je vas život postavljao u vrlo specifične situacije. Jedna od specifičnijih situacija iz vaše prošlosti jeste smrt. Još uvek se toliko decenija ne zna da li prirodna ili nasilna smrt ćerke proslavljene srpske glumice Eve Ras, Krune Ras. Pre nego što je pronađena mrtva, ona je bila sa vama. Da, mene su upoznali drugari sa njom. Oni su držali našu radiostanicu. I zamolili su me da je vodim negdje
po Parizu, tako da izađe negde u nekoj diskoteci i to. Pošto sam ja radio jedno 100 km van Pariza, mnogo dobra diskoteka bila. I ja sam čuo telefonom sa njom i ona, nađem se sa njom i odvede me u diskoteci. Bilo sa mnom celu noć, tu se bebali, šalili malo, pričali. Ja vidio sam s kim se ona, kako, znaš, dok sam ja radio tamo, ona s kim, znaš, se družila, s kim priđe da se upozna i to. Mislim da je, neću da kažem ništa, ali mislim da je nešto konzumirala i ja sam je vratio kući. To je bilo negde, radili smo 7-8 ujutru, negde bilo. Tako smo stigli kući, ostavio sam je na jednom trgu, Nacion. I posle par dana, ja vidim, ne javljam mi se, znaš šta zove me. Posle par dana me zovu iz radija, kaže, je li gde si ostavio? Ja kažem, ostavio sam je na trgu, tamo je Nacion. I pošli još dan, dva, i zovu me, kaže, znaš da me se našli mrtvu u stanu. Ja rekao, nemoguće. Tamo u jednom stanu, sad po meni je, da li je konzumirala nešto ili radila, ali vidio sam s kim se družila, s kim je se upoznavala u diskoteci. I onda sam vidio po tome da je nešto nije u redu, da to je nešto bilo od narkotika. Nešo, vaše ime je dospelo ne samo na novinske strane, već i obeležilo je nekoliko knjiga, vaš život. I neretko su autori vas upoređivali sa čuvenim Stevicom Markovićem, čovekom za kog je ceo svet znao, čije ubistvo je i dan danas nerešeno, koji je, neko će reći, dubler, neko će biti reći najbolji prijatelj, a neko će reći desna ruka čuvenog francuskog glumca Alena Delona. Pa tu se zna sve ko je ubijen. I zna se koga ubio i sve se zna, u principu sve. Ja prvo nisam takav. On je čovjek koji je jedan od prvih otišao tamo u Francuskoj i mislili su da su bogovi. Nije to tako. Ne možeš ti da raketiraš Alen Delona ili nekog drugog, ili da budeš sa njegovom ženom, ili da budeš... Ja sam imao prilike da budem sa njegovim, od Stevice, najbolji drug. King Kong se zove, ili Crveni, tako su ga zvali. Sin sam mi radio i on mi nameštao dosta poslova i pričao mi dosta o tome. I pričao mi i o suđenju. Kad je bilo na suđenju, njega su isto uhvatili, pošto se zna sve kako. U principu sve se zna tamo šta se desilo i zbog čega. Misli, Miki Rurkija koja, razumeš, tamo su isto marketirali i... Kako? Zato što su hrabri. Pa nije sve u tome. Mora da budeš dovoljno inteligentan i da... A oni su mogli da budu sad najbogatiji ljudi u Srbiji. I najpoznatiji ljudi u Srbiji. Mogli se drže pola Francuske, pola Evrope. Vidite, sada ste u svom odgovoru rekli da je potrebno da procenite da budete inteligentni. Koliko je važna ta socijalna inteligencija u poslu obezbeđenja kada vi pravite procenu sa kim možete da uđete u konflikt, a sa kim ipak morate da razgovarate mirno, sa kim je previše rizično ući u konflikt zato što to može da vas košta života. Svedoci smo da je mnogo momaka nastradalo koji su se bavili vašim poslom, poslom obezbeđenja, diskoteka ili štićenih ličnosti. Kako se pravi ta pametna procena? Mora da budeš inteligentan kad vidiš čovjeka. Ja kad ga vidim, tačno znam da li mogu da ga puštim unutar, da li se da mi napravi probleme ili neće da napravi probleme. A to, kad napravi probleme, izbijem ga, sad nema veze ko je. Mogu da bude ne znam ko, zna da je sam kriv, taj neće nikada ti vrati. E, da ne bi ušli unutra, mi ga odmah sprečimo na vratima. Jer tačno se vidi i po faci, i po svemu, i po par pitanja kad mu postaviš na ulazu, odmah tačno znaš... Koja su to pitanja? Pa pitanja. Koja je to fizionomija lica? Prvo ga zaustaviš, na vratima i kažeš, sačekajte, molim vas malo,
prepuna je diskoteka. Puštit ćemo vas polako. Tako mu postaviš neka pitanja. Ispitaš ga malo, popričao s njim. Da li možeš, da ćeš da ga vidiš. Ako vidiš da smiren, normalno, možeš da ga pušiš. A i po faci se poznaje odmah. Oči mnogo odaju ljude. Kako? Pa vidi se da li je nervozan, da li je konzumirao nešto, da li nije. I onda tačno možda znaš, ne znam, ja imam takvu procenu da retko kad sam pogrešao, ne kažem da nisam pogrešio, možda se desilo u životu da u par slučaja pogrešim, ali to je par slučaja od celog mog života. Da li je nekada vaša greška nekoga koštala života? Obzirom na to da smo mi ovde u Srbiji svedoci da su takođe mnogi nedužni mladići stradali zbog surovosti obezbeđenja. Tačno znam šta pitate i jeste tako desilo se ovde zbog, baš zbog tih surovosti. Obezbeđenje mora da budeš prvo. Kod nas se radi obezbeđenje mnogo drugačije nego u Francuskoj. Ovde dolaze, rade obezbeđenje ovako, namršteni. Gledaš ga, sad ne znaš da li si došao obezbeđenje. Kod mene se sasvim drugačije radi i u Parizu, gde sam ja god radio, sasvim drugačije se radi. Mora da budeš nasmejan. Sve, izvolite, dobar dan, doviđenja, dobroveče. Sačekajte, molim vas, sekundu, sačekajte malo. Mora da budete nasmejeni. Ako ispadne problem, mora da budete lav tog momenta. A ovako, morate da budete kao devojčica na ulazu. Da se to ne primeti da ste obezbeđenje, da bude. A ne da namršteni i ono na ulazu. To ne, to ne može da prođe nikad. Zato to ne prolazi ovde i zato se desilo, i zato se desilo više tih problema ovde što se dešava. Ubistava, mislim. I ubistva i... Pa ne samo ubistvo, i teških telesnih povreda. Telesnih povreda i sve se to dešava zbog toga. Nešto, niste mi dali odgovor na pitanje kako je vaše ime dospelo u nekoliko knjiga srpskih autora. Pa zato što sam bio previše hrabar i previše tamo u Parizu. Niste osuđivani, niste nikada bili u zatvoru, niste se bavili kriminalom. Ne, nikad nisam bio u zatvoru, nikad nisam se bavio kriminalom. Što se tiče boksa, trenirao sam kod najboljih stručnjaka. Znači, kao što je Bill Wallace, koji je izmislio taj full contact, Valera, koji je bio trener najpoznatijim ličnostima, kao što je Van Damme. S Van Damme sam trenirao, bio, izlazio tamo po diskotekama. Sam i na seriji dolazio, bio sam dobar prijatelj sa njim, što glumi film Taksi. I onda tako upoznao sam dosta tih Joe Holiday-a. Sedeo sa njim, pio piće. Lankom, s njim, sa njegovim sinom. To mi dosta pomogao Miki Cipanić. Trenirali ste sa mnogim, uslovno rečeno, momcima sa beogradskog asfalta, koji su se takođe bavili kickboksom. Pa, naveli ste čak da ste imali jako teške i kompleksne situacije sa tim momcima. Pa, jedan od najtežih sparinga mi je bio sa Šijanom, pokojnim Šijanom. Zoranom Šijanom. Sa Zoranom Šijanom. Tu je bio Rajo Božović, Pančo. Sparingovali smo svi zajedno. I ja i Šijan se pobijemo na sparingu. Znači, i Čitaković na pola runde u trči. I prekine, kaže, da ste vi normalni, da mi se izljubimo. A bili smo mnogo dobri prijatelji i to. Ali sparing te povuče, malo jači udarac, malo jači. I onda povučete i onda sve to dođe refleksno. I onda ne predajem se ja, ne predajem se on. I ovaj utrči i prekine i kaže, jeste vi normalni, se vi poubijate ovde. Ovo je sparing, samo izljubite se i mi se izljubimo i nastavimo lagano. Drugi mi je sparing bio sa Samirom Usenegićem na pripreme reprezentacije. Takođe pokojnim. Da, pokojnim isto. On je bio prvak sveta, isto imao 120 kila, sigurno. I svi na pripreme reprezentacije sparingovali smo. Bilo je
bio je ekstra sparing. I na kraju se izljubimo, znaš, ono, kaže, nisam verovao da si tako dobar. I od tad nikad više nije izlazio, to je bilo na pripreme u Bijelo. I od tad nikad nije više izlazio bez mene u gradu. Nešto što mislite posle ove emisije, mladi ljudi koji su vas slušali? Da li će poželeti da se bave poslom obezbeđenja u inostranstvu koji može doneti poznanstva sa veoma važnim ličnostima? Ili će poželeti da se bave profesionalno borilačkim sportom, boksom? Pa dobro, kako je bolje graditi karijeru? Pa mislim da je opet boks malo više donosi para. Ja sam radio kao trener u boksu, imao sam... Ali ja nisam se zadovoljio sa dve, tri plate, nego sam više. Da više zaradim i da više da obezbedim sebe negde od 40. 45. godine obezbedim sebe, da ne živim, da više ne radim, da uživam u životu. I zato sam radio više poslova. Zašto ste doneli odluku da se vratite nazad u zemlju? Pa nisam se ja konačno vratio, nisam načesto se vratio. Ja živim i dalje u svoj stan u Parizu. Više sad provodim vremena ovde, zato što je malo slobodniji život i malo slobodniji ovde. Dobro je i tamo, ne mogu da kažem. Pariz je najčuveniji grad. Sad su malo uveli neke strože zakone tamo. Ograničili su na 30 km na sat, da ne možeš da prebaciš nešto. A vi to ne možete sa svojim automobilom da trpite? To teško, da mogu sve to da. I onda sam malo više ovde. Ovde je lep život, dobar, miran. Imam dosta veze, prijatelja. Opet, gde si rođen, tu se i vratiš da. Nešo, hvala vam na gostovanju u Crnoj hronici. Hvala, želim vam sve najbolje.